Dobro veče. Gledate prvu emisiju nove sezone Zumiranja u produkciji Nedeljnika Vreme. Naši večerašnji gosti su politički analitičar i urednik Nove srpske političke misli Đorđe Vukadinović, dobro veče, i sociolog profesor Vladimir Vuletić. Tema s kojim ćemo se baviti jesu izbori 2016. odnosno odnos javnosti prema aktuelnoj vlasti. Prije nekoliko nedelja moji sagovornici vodili su jednu zanimljivu polemiku o razlozima raspisivanja parlamentarnih izbora. Naravno, nisu se složili, a mi ćemo večeras pokušati da još malo produbimo njihove stavove. Profesoru Vuletiću, vi stojite na stanovištu, dakle, citiram, kao što ste rekli, da sasvim logično djeluje obrazloženje vlade da su vanredni izbori potrebni da bi se ojačali kapaciteti za realizaciju evropske politike koju vodi. E sad da vas pitam, šta stoji protiv te vladine politike? Da li su to ove evroskeptičke partije koje jedva prelaze cenzus ili postoje neki ozbiljni vanjsko-politički razlozi? Prvo, ja ne bih rekao da jedva prelaze cenzus. To je jedna stvar. Druga stvar, ne mislim da samo one stoje, jer naprosto iza njih stoje snažnije sile. I to je ono što je mene naprosto motivisalo da u toj polemici, zapravo i nije bila reč o nekakvoj polemici, nego sam naprosto cenio i slušao razloge koji su u javnosti navođeni. S jedne strane bili su ti zvanični razlozi koje je navela vlada, sa druge strane zapravo najuticajniji komentator tih razloga je bio upravo Đorđe, koji je istakao jedan drugi set razloga. I meni se naprosto učinilo da je logičnije ono što tvrdi vlada iz jednostavnog razloga. Dakle, vlada koja ima ovakvu podršku, teško da može, dakle, očekivati na sljedećim izborima veću od ove. Dakle, to ne mogu biti stranački razlozi, ali ono što može biti to je da učvrste svoju poziciju da bi mogli da politiku koju vode sprovedu efikasnije. Dakle, to je ono što... A mislim da postoji na sceni globalnoj jedan snažan pritisak na ovu vladu i to je ono što vidimo. S jedne strane, ajde da tako kažem, Rusije, a sa druge strane zapadnih saveznika, mogu i tako reći, ili pre svega Amerike. To je ono što se jednostavno u posljednjih nekoliko mjeseci može belodano videti. Dakle, taj pritisak postoji, tad vidimo posljednjih dana, on je naprosto već do usijanja doveden ovim potpisivanjem sporazuma sa NATO, reakcijama koje dolaze iz Rusije sa najvišeg nivoa i koje zaista predstavljaju pritisak, i mislim da zapravo će izborima, ukoliko na njima ili kakav god rezultat bio, moće se kaže dobro, evo sada imate toliko glasova i te stranke koje podržavaju bilo jednu, bilo drugu stranu, imaće, dakle, mogućnosti da na izborima kažu... Ali dobro, samo još na trenutak kad gledamo taj vanjsko-politički pritisak. Dakle, pretpostavlja se da će Srpska narodna stranka pobijediti. Napredna. Šta će oni zapravo dobiti? Na koji način će ti vanredni parlamentarni izbori učvrstiti njenu poziciju? To je teško razumjeti. Pa, meni je to u stvari najjednostavnije. Dakle, vi jednostavno šaljete poruku. Kao i setimo se zapravo, vi kada pogledate u istoriji Srbije, ovoj novovekovnoj, ili ne novovekovnoj, nego naprosto parlamentarno, bilo je, dakle, mnogo vanrednih izbora. Najčešće ih je raspisivao svojevremeno Milošević i to ih je raspisivao uvek u trenutku kada je bio izložen pritisima izvana, i onda on rekao, dobro, evo, ovo je demokratski način, ovo je ono što kaže naš narod, tako da je to bila... Ako vas dobro razumijem, dakle, vi hoćete... Legitimitet se ojačava. Vi kažete, dakle, da je Vučić prije svega izložen vanjsko-političkom pritisku i da je zbog toga izašao na izbore. Pa, to je moje pitanje. Ne znam ja kako on doživljava taj pritisak. Meni se čini, pogotovo u posljednjih 6 mjeseci, da taj pritisak je snažan. Različiti su motivi. Mislim da Zapad nema motiv da njega ruši, ali mislim da ima i tekako motiv da oslabi njegovu poziciju. Jednostavno, i to je nešto što velike sile uvek rade. Pokušavaju, gdje god je jak lider ili jaka stranka u nekoj zemlji, maloj zemlji, da njenu moć oslabi, da naprave neku ravnotežu, jer je tako lakše uticati onda na politiku. S druge strane, Rusija također ima motiv da ojača svoju poziciju ovde i pokušava da oslabi Vučića, za koga smatra da ne vodi politiku koju je njenom interesu. Ali samo na trenutak da se vratim. Dakle, Zapad pokušava da oslabi
onu vladu koja je prozapadno orijentirana i... Nije potpuno, imate ovu situaciju, dakle, pa čitav ključ jeste u tome, toga što stalno ponavlja ova vlada. Dakle, mi hoćemo da idemo u Evropsku uniju, ali ne možemo da prihvatimo sve ono što vi tražite. Ne možemo pre svega da u potpunosti okrenemo leđa Rusiji. To je ono što i značajan deo javnosti u Srbiji ne prihvata. To je ono i što je suprotno ekonomskim interesima Srbije. A sa druge strane, to ostavlja, dakle, prostor za sumnju kakvu će politiku Srbije voditi, pogotovo što, dakle, postoji taj jak rusofilski element u Srbiji. Mislim da iz tog razloga postoji jednostavno potreba da se stalno legitimiše iznova ta pozicija. Eto, to je moja pozicija. Gospodine Vukadinović, vi se naravno s ovim ne slažete. I, dakle, u vašem tekstu, dakle, vaše... Ne se ne slažem, ne se ne slažem, nego ja mislim da je strašno, strašno je što sa vladom, sa kojim se inače često i rado i lepo polemisao i razgovarao, komentarisao što moram na ovakvu temu, meni je malo, sam to napisao, bez imalo onako pretjerivanje, da je malo stid što moram da raspravljamo o ovoj tezi, a ima mnogo drugih zanimljivih tema o kojima bismo mogli da razgovaramo. Ali dobro, čekajte, ako se ne vara, dakle, po vašem mišljenju, jedini isključivi razlog da se izađe na vanredne parlamentarne izbore, dakle, opet čitam što ste vi napisali, dakle, da Srpska napredna stranka na lokalu povuče, jel, u Vojvodini i na lokalu, odnosno da Vučić iskoristi još uvijek taj rejting od 40% koji ima. I gore. Dakle, da li vi zapravo smatrate da postoji bilo koji drugi unutrašnji politički ili vanjsko politički razlog da sadašnja vlast izađe na izbore? Do spoljno političkih razloga ćemo doći ili pričati u drugom delu emisije. Mislim, nema nikakvog spoljno političkog razloga za raspisivanje ovih izbora, kao što ih nije bilo ni pre dve godine, i mislim da je bez obzira što to, kako rekao vlada, lepo je nekako upakovao, zvuči čak i meni uverljivo kada slušam, ali prosto se onda čovjek trgne pa kaže, čekaj, u čemu se ovde radi? A zašto mislite da nema? Dakle, nema zato što je 2014. nije bilo nikakvog spoljnopolitičkog razloga. Nemojte zaboraviti da smo mi već imali jedne vanredne izbore. To se zaboravlja. Mi smo pre dve godine imali jedne isto prilično besmislene vanredne izbore. Mi imamo posla sa vlašću, koja šta god o njoj mislili, dakle, i oni koji misle loše, i oni koji misle dobro, moraju se složiti da je vlast koja jako dobro funkcioniše i jako rado funkcioniše u vanrednim okolnostima. I dok je bila radikalska, odnosno dok je to bila radikalska opcija, i sada kada je naprednjačka, ima ta crta koja posebno odgovara, vjerojatno malo i psihološki, pretpostavljam, Aleksandru Vučiću, a to je ta atmosfera vanrednog stanja, vanrednih pritilika, vanrednih okolnosti. Dakle, i na kraju krajeva kampanje. On je zaista stručnjak i majstor, to smo priznavali, najveći politički protivnici za te predizborne kampanje, i to je radio radikalima bukvalno jednu i po deceniju. Dakle, spoljni politički razlozi ne postoje, objasnit ću zašto ne postoje, ali je bitno da objasnim ove unutrašnje političke razloge. Vi ste tu lepo rekli, u stvari citirali, kada sam rekao da vi imate nužno lokalne i vanredne izbore, odnosno nužno redovne izbore na pokrajini Vojvodini i na lokalu. Dakle, to je redovno po tom ciklusu dolaze. Spekulisalo se da će oni biti vanredni, prevremeni i tako dalje, od toga nije bilo ništa. Rejting SNS je visok, Aleksandra Vučića takođe, ali on na lokalu ipak nije toliko visok. Na lokalu imate svega i svačega, imate lokalne čelnike, imate vlasti koje su 4 godine, neki su razočarali, neki su uglavnom u svađi, sukobi, različite frakcije. I onda je jasno, a pošto Aleksandar Vučić ne voli da gubi, nego voli da pobeđuje, i to pobeđuje sa apsolutnim rezultatom, onda bi njemu bilo psihološki nepodnošljivo ili teško podnošljivo da sada od njega izgubi vlast. Ne bi on izgubio vratno vlast u Vojvodini, ali taj rezultat ne bi bio tako impresivan. A u nekim gradovima bi možda čak i izgubio, ili barem bi morao traži saveznike i partnere za formiranje vlasti. Zbog toga su vanredni parlamentarni izbori zapravo način da se svi lokalni izbori pokriju, da se anulira njihov značaj, i to je u suštini jedan antidemokratski čin, čak nezavisno od razloga, samo onda objasnim, zvolite, nezavisno od razloga za vanredne parlamentarne izbore. Vi time što istragate isti koš sa ovim lokalnim i pokrajinskim, praktično bagatelišete te lokalne i pokrajinske izbore, jer će sve biti u znaku i u senci tih parlamentarnih izbora. Dakle, u velikoj meri to što je, onda se postavlja pitanje zašto uopšte ne prepišemo rezultate na lokalni, na pokrajinu, onoga što će biti na Republici. Dakle, to je već štetno samo po sebi. Drugo, apsolutni je nonsens. Kakvi god bili spoljno politički razlozi, ja doći ćemo do toga i govorit ćemo u drugom delu emisije o tome. Ali apsolutni je nonsens da vi drugi put zaredom raspisujete vanredne parlamentarne izbore, a nemate ni jedan
dakle, kako rekao, školski razlog za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Vlada je stabilna da ne može biti stabilnija. Ima većinu u parlamentu tako da može izglasati da je dan, noć i da je, ne znam, ponedeljak, sreda ili šta god, šta god poželi. Ima većinu za menjanje ustava ako hoće da promeni ustav. Ima većinu, dakle, da izbaci SPS ili neki spekulišu. Ovo je jedna argumentacija, ovo što je sada rekao Vladimir. Druga argumentacija je da hoće da zameni koalicionog partnera, pa zato hoće da mu trebaju vanredni parlamentarni izbori. Možda izbaci SPS iz vlade sutra, ili su Dačić da napravi vladu sam sa sobom, jer ima toliku većinu. Najzad nema ni nekih uličnih nemira, protesta i tako dalje koji se valjaju ulicama. Nema ni društvenog sukoba o kojem je govorio premijer pokušavajući da iscedi neki način, da nategne, iscedi neke razloge za vanredne parlamentarne izbore. Znači, niti imate društvene neke sukobe i tenzije, uzme bude rečeno, ja mislim da će ovi izbori proizvesti određene društvene sukobe. Dobro, doćemo do toga. Dakle, prema vašem mišljenju... Nema ni jednog razloga za raspisivanje tih izbora, unutrašnje političkog, niti školskog, niti u teoriji, ni u praksi. Na kraju krajeva imate zemlje u okruženju da vidite koje su isto u tranziciji i koji raspisuju izbore na 4 godine, i Mađarska, i Hrvatska. Dakle, vi imate 2002, 6, 10, 14 u Mađarskoj, u Hrvatskoj 3, 7, 11, 15 godine. Dakle, prema tome, dakle, samo isključivo je razlog vlast. Da, ali sad ću... Samo vlast. Ne, vlast, lokalne liste, pokrajinski izbor, znači to pokrajinski izbor, jer tu još jedino naprednjaci nemaju vlast, i na kraju krajeva malo zamajavanje javnosti, a to je takođe vlast, zato da onda imate 100 dana, pa neizvesnost oko formiranja vlade. Ali nemate, pa, ne postoji taj neki državni razlog, državotvorni razlog, ne, ja to vi kažete da ne. Ne, ja mislim da je antidržavničak razlog, jer ćemo proizvesti za 5 tenzije. Gospodine Vuletić, sada jedno pitanje kako ja mogu da postavim. Kažete. Da li, dakle, ako bi kojim slučajem sada Vučić odlučio da ne ide na vanredne izbore, da li bi ti pozdravio u njegovu odluku i rekao ovo je državnički potez i to je dobro i tako treba i tako. Ako si potez, moram da odgovorim i kratko. Da, ja bih rekao da je to dobro, ali on to vjerojatno neće raditi, vjerojatno zbog blama, sada je onda zavitavala bi ga opozicija, ali ja bih rekao, stvarno bih rekao, evo, postalo se da nema razloga, shvatio da nema razloga, kao što ga nije ni bilo, ali siguran sam da motiv njegov za odustajanje od izbora ne bi bilo to sad, kako bih rekao, to što je uvideo su moji argumenti mnogo jaki, dobro, nego nešto treće. Okej, okay. Gospodine profesore Vuletiću, ovaj gospodin Vukadinović u svojoj kolumni u Politici napisao je da spadate u provladine komentatore. To je, dakle, citat. Vi ste na to reagirali napisavši da vam je tako zaljepljena etiketa. Da vas ja pitam, da li se vi doživljavate kao provladin komentator ili antivladin komentator? Kao kakav komentator? Da, ću vam reći, dakle, ja se doživljavam kao komentator koji prati nešto što su nekakve moje zamisli o tome šta je dobro za ovu zemlju. I dok ova vlada vuče te poteze, poteze koje ova vlada vuče, ja pozdravljam, poteze koje ova vlada ne vuče, kada svi komentari su nisu bili u skladu sa onim što su bili zahtjevi ove vlade. Recimo, setimo se, to nije bilo tako davno, kada je bilo reči o zakonu radu za RTS, sam govorio i nisam, da tako kažem, pozdravio, iako razumem zašto se radi to što se radi. Slična je stvar bila i sa prethodnom vladom, dakle i prethodnu vladu sam podržavao i pre svega s obzirom na ovaj put koji ima, a to je put ka Evropskoj uniji, jer mi se čini da od svih rešenja, od svih mogućnosti koje stoje pred Srbijom, to je naprosto, ajde da kažem, najmanje loša ili najbolja svejedno varijanta. I to je razlog zbog koga pozdravljam, dakle, sve one poteze koje i ova vlada vuče, a ima ih dosta. Ja tu, recimo, zaista ne mogu da zatvorim oči pred činjenicom da je odnos prema izbjegličkoj krizi ove vlade bio odličan. Ne mogu da zatvorim oči pred činjenicom da ova vlada, uprkos svemu, dakle, uprkos snažnim otporima, i sada šta god mi pričali o tome, ankete to jednostavno pokazuju, postoji dosta snažan anti-evropski, ajde nazovimo ga tako, front u Srbiji. Ova vlada, uprkos tome, a imajući razumevanje za taj deo javnosti, vodi Srbiju u tom pravcu. I meni je to dovoljno da podržava vladu i sve one poteze za koje mislim da su dobri. Znam takođe i često se dešava da ova vlada vuče neke poteze koje se meni lično ne dopadaju, ali sa druge strane mogu da razumem zašto je to nužno i pretpostavljam, odnosno siguran sam, ovaj iskustvo pokazuje da sve vlade, kako god da su se ponašale dok su bile u poziciji, morali su da vuku određene poteze koji su jednostavno nužni, jer bi sve drugo, zapravo ja kao neko ko je van politike, mogu da se slažem sa nekim stvarima, mogu da se ne slažem, ali ako sebe postavim recimo u poziciju ministra ili
ne znam ja, nekoga ko donosi odluke, znam koje bi to bile zapravo nužne odluke koje nisu ni popularne, često nisu uskladene sa nekakvim našim unutrašnjim osjećanjem, pa čak ni za pravdu, ali jednostavno su nužne i moraju da se vuku zato što je takva konstelacija svetskih odnosa i snaga. A zašto ste onda, zašto da smatrate da kada neko za vas napiše da ste provladin analitičar, komentator, zašto mislite da je etiketiranje i ruženje? Mislim da je etiketiranje. Iz jednostavnog razloga što u Srbiji postoji jedna strahovita ostrašnjenost. Ljudi malo naprosto imaju, malo razmišljaju, više se emotivno prema politici odnose. I onda kada nekoga etiketirate da je provladin ili sve jedno, proopozicioni, nije bitno, dakle, onda je za drugi deo populacije jednostavno to već etiketa koju taj drugi deo populacije više apsolutno i ne sluša šta vi pričate, aha, on, dakle, provladim, to nećemo uopšte ni da razmišljamo o tim argumentima i to je ono što je problem. I, nažalost, mislim da sam potpuno u pravu, jer taj stepen ostrašćenosti ovde već vam unapred daje odgovore na pitanja kako će neko reagovati na bilo koju polemiku i debatu. I zato sam više puta i govorio, jako je važno da se hladne glave razgovara bez te vrste ostrašnjenosti koja je u srpskoj politici, i nije to ništa ni od juče ni od danas, ali bilo je dakle tako i kada je reč i o Miloševiću i kada je reč o Đinđiću posebno i o Koštunici, o Tadiću da ne pričam, pogotovo u posljednjoj fazi, a sada vidimo da kada se pomene Vučić, imate jedan deo javnosti koji jednostavno ne može uopšte da reaguje racionalno, ma šta on uradi i ma kako dobre poteze povlače, pa čak i poteze koje bi oni sami pozdravili da to radi neko drugi. A, gospodine Vukadinović, vi u vašem tekstu pišete da vas je profesor Vuletić opet etiketirao kao rusofila. Dakle, kako vi vidite, da li smatrate da je to etiketiranje, pa onda vas pitam druga dva pitanja. Da, pa prvo ne mislim da je to nešto strašno, nešto loše. Da li je to uvredljivo za ne, vas? Ne, nije, naravno da nije uvredljivo, ja mislim da nisam sasvim tačno, odnosno ako mogu da budem precizan. Ja mislim da je više tačnije reći za Vladimira da je u ovom trenutku provladin nego za mene da sam rusofil. Ali se ja ne odričem, naravno, ni te etikete ili kvalifikacije, zavisi u čemu, kada reč o književnosti sam sigurno rusofil, kada da je reč o filozofiji, tu sam više germanofil, kada je reč o filmu, tu sam anglofil, tako da hoću da kažem... A kad je reč o politici, kad je reč... Čekajte da vam sam pitam ovako, Stalin, pustite sad to. Čekajte, da li vi vjerujete da Srbija ima alternativu u odustajanju od približavanja Evropskoj uniji, odnosno sa nekom tješnjom saradnjom sa Rusijom? Da li ste tu rusofil? To ne znači sa rusofilijom, ima veze sa racionalnom procenom onoga što nas čeka na ovom takozvanom evropskom putu. I to je već, kako rekao, zanimljiva tema. Možda nije zanimljiva kao kad razmenjujemo etikete, ali je zanimljiva i bilo bi dobro da se vodi, ja sam to i napisao u ovoj našoj maloj raspravi, da ne kažem polemici, da ih volio da se takva razgleda. Dobro, a da li ima smisla odustaje od evropskog puta? Ima smisla, preispitivanje, sve ima alternativu, mislim, pogotovo s obzirom na iskušenja koje nas čekaju na tom putu. Što znači evropski put? Da li postoji veća fraza od priče o evropskom putu? To mi deluje kao druže Tito, mi se kunajmo da sa tvoga puta ne skrenemo. To je jedna vrsta, kako rekao, ja ne reagujem emotivno, ja vrlo isto racionalno pristupam politici, a pogotovo ličnostima. Ja nemam ništa lično ne protiv Vladimira, nego nemam ništa lično ni protiv Aleksandra Vučića, Tomislava Nikolića ili koji vode ovu politiku kako vode. Ja imam protiv onoga što oni rade. Dakle, ne zato što mi se ne sviđaju njihove, ne znam, facije ili njihove čak ni biografije ili ne znam šta. Dakle, ja mislim da je način, da smo mi preuzeli sve ono što ne valja, ili gotovo sve što ne valja od prethodne vlasti, a onda pre svega taj jedan neupitnu eurofiliju, makar na rečima, a onda su tome dodali onu specifičnu radikalsku metodologiju i tehnologiju, znači sa onu bahatost, primitivizam, osionost, i što je inače pratilo njihove nastupe dok nisu promenili ćurak. Dakle, u tom smislu, ja sam zagovornik evropskih vrednosti, univerzalnosti ljudskih prava i tih principa. U tom smislu ja mogu da budem i evrofil, kao što sam i rusofil, ali u ovom trenutku, s obzirom na odnos vodećih zemalja, govorimo o vodećim zemljama Evropske unije i naša zemlja američkih država, i umeći na umu način kako se pristupa Evropskoj uniji. Ja mislim, a odmah da vam kažem, i to može bude zanimljivo i vašim gledacima, ja nisam upoznao nikoga, ni u bivšoj, ni u sadašnjoj vlasti, ko je ovako u četiri oka ili u šest očiju iskreni evrofil, ko veruje da ima perspektive naš evropski put. Evo možda je Vladimir jedan od retkih,
prosto pretpostavljam da on kaže što misli. Svi oni, dakle, ovako privatno, nemaju razloga meni da se nisu imali, niti imaju razloga da se meni nešto šlihtaju, svi oni kažu, ma na joj, ma pusti ništa, ali moramo, šta ćemo. Dakle, ja prosto samo javno govorim ono što dobar deo naše elite, političke elite, govorim i ovoj bivšoj žutoj i ovoj. A što vi mislite, dakle, ovo... da li mislite da Srbija treba da odustane od Evropske unije? Pokušajte tu da mi odgovorite. Znači, to mi kažete, Evropska unija. Prvo, evropski put, Evropa, evropske vrednosti, to je sve frazeologije. Dobro, ajde se vratimo na pitanje. Dakle, da li Srbija treba da odustane? Ne, ali mora da odustane od ovog načina kako ide u tu Evropsku uniju. Dakle, mora da se prosto... Srbija će ući u Evropsku uniju onda kad Evropska unija to bude odgovarala. Srbija treba da ispunjava standarde oni koji Srbiji odgovaraju. Srbija treba, dakle, da uređuje svoj pravni sistem, ne zbog toga što to traži Brisel, ako traži, ali vidimo da je Brisel, i to je još moj dodatni argument, nisam ja nikakav eurofob, da se mi razumemo, ja samo vidim jedno očigledno, drastično vrišteće, dozvolite, licemerje u poziciji te Evropske unije, da ne govorim o sjedinjenim državama, koja zatvara oči, širom zatvara oči pred onim šta radi, recimo, aktivna vlast u sferi medija, u sferi ljudskih prava, u sferi, znači, demokratije, odnosa prema opoziciji i tako dalje. Zašto? Jer im ova vlast isporučuje ono što ona prethodna vlast nije umela ili smela ili htela. Dakle, isporučuje im posao na Kosovu, briselski sporazum, i isporučuje im sporazume sa NATO paktom. Znači, to su dva razloga zbog kojih ova vlast ima ima podršku Brisela, dozvolite, i Vašingtona, to su razlozi, a ne zato što je nešto evrofilna. Dakle, dok oni isporučuju ono na Kosovu što treba i dok potpisuju sporazume sa NATO paktom, oni će biti, imati podršku dobro, Brisela i Vašingtona. Imaće, da li mislite, to po meni nije evropski. A da li mislite da Srbija treba da ima bliže i tešnje veze sa Rusijom? Treba da ima bliže i tešnje veze sa Rusijom, ali odmah kažem, nisam nikakav zagovornik ruske gubernije i posebno sad ovo je do, kako rekao, komično i tragikomično sada kako pokušaju da peglaju, da pokažu neutralnost, pošto smo dopustili i potpisali sve sa NATO paktom, sad ćemo to isto da potrošimo sa Rusima u Nišu. Ja ne bih dao takav vrstu statusa ni jednima ni drugima, odmah da se kažemo. Dakle, ni Rusima, ni NATO. Takvu vrstu, da, svakako ne bih, tako je to privilegija. Dakle, jeste vidite, i tu nisam rusofil, znači ja sam suverenista. Suverenista ste, niste, Rusi jeste, niste. Ali prema Rusiji svakako kao neka vrsta balansa u odnosu na ovu nekritičku. A ima li nešto što je ova vlast po vama dobro uradila? To je lepo pitanje i... Bilo šta. Recimo da odnos prema, evo, i teško pitanje, da bude rečeno, lakše bi odgovarao na pitanje što je loše uradila. Pa ja mislim da načelno, ovo prema migrantima, evo tu ću se složiti sa Vladimirom, imali su ispravan stav. Čak sam ja to i pohvalio u nekom tekstu, sam to i pohvalio. I izjave premijera, nesavisno što je on to vratno radio da bi se malo dodvorio Briselu i Angeli Merkel i tako dalje, ali to je bio jedan human, jedan dobar pristup koji... uz priterivanje koje uvek ide uz njega i uz tu radikalsku metodologiju je nešto što su svi mogu pozdraviti. Ostalo, evo sad bi se morao baš napregnuti i skrivaći Vladimir pomoći da se setim šta je to drugo što bi se moglo nedvosmisleno pozdraviti od onoga što je ova vlast uradila. Ovu regionu, to bi neko rekao, regionalna politika, ja mislim da ta regionalna politika je jedna farsa i da to kao s jedne strane ide kao ono dete koje kao ajde da se družimo, a sad ako mi se ne dopadne, ja te onda me lupim. Kampanja koja se vodi prema s jedne strane, ekstremna, kažem, emanacija i emitovanje ljubavi i saradnje regionalne, a onda na prvoj sitnici ponovo mediji koji su, ne provladini, nego koji su glasnogovornici ove vlasti i Aleksandra Vučića, najprimitivniju, kao iz 90. godina, vode kampanju protiv tih istih suseda, odnosno... Dakle, čak i to nije za pohvalu, ali je retorički u redu, ali praksa baš tu malo... Dobro, našli smo neku retoriku. Znači, evo, migranti, odnosno migranti. Profesor Vuletić, u polemici koja je bila između vas i gospodina Vukodinovića pojavila se jedna važna stvar, a to je, i obojica ste izrazili želju da će na neki način izbori biti fair. U posljednjem tekstu gospodin Vukodinović vas pominje nasilje političko Srpske napredne stranke, dakle, od Kosovske Mitrovice, Mionice, Vrbasa. Da li vjerujete da će se ova kampanja ipak odvijeti u nekom fair okvirima? Ako dozvolite, da to će se pitanje vratiti, ali moram samo jednu važnu stvar da kažem. Dakle, vezano za ovo čemu je Đorđe pričao. Dakle, to jako dobro zvuči kada vi stvari i kada premisu postavite da smo mi snažna, suverena država koja može da igra na način da postavlja svoje uslove, svoja pravila, bilo Evropi, bilo Americi, bilo Rusiji itd. Nažalost, i to je ono što je najbolje zapravo u ovoj vlasti, moram to sada reći ako me to niste pitali, to je što imaju realan, pragmatičan odnos i potpuno razumeju poziciju u kojoj se Srbija nalazi spram velikih sila. Najbolje moguće za sada, ja nisam vidio tu i tamo desi se neki
neko iskakanje malo, ali u osnovi, dakle, to je najbolji mogući način. Dakle, potpuno shvatanje pozicije u kojoj se Srbija nalazi. Mala, siromašna zemlja sa 7 miliona stanovnika koja pokušava da se tu negde odupre ovim silama. Igre koje se igraju trenutno u Siriji između Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, dakle u jednoj Siriji koja je mnogo veća, mnogo značajnija zemlja, na svaki način, dakle i tekako bi lako mogla da se presele ovde ukoliko bi jedna od ovih struja koje sam pomenuo na bilo koji način uzela i pobedila, pogotovo ova ruska ili rusofilska. I zato mislim da je to najvažnija stvar koju ova vlast radi. Što se tiče izbora, da li će oni biti fair, pošteni, to je jako važno. Ja lično mislim da ova vlast trenutno ima najmanje razloga da dovodi u pitanje upravo zbog snage koju ima, jer bi naprosto time pucala sebi u nogu. Ali da se razumemo, ja inače ne verujem da u poluperifernim zemljama gde su institucije još uvek rovite na različit način, da vi možete da održite u potpunosti bez incidenata bilo koje izbore. Nadam se da će ih biti manje. Verujem, pošto postoji ono što je iz te radikalske prošlosti važno, čini mi se da u Naprednoj stranci to postoji, nisam potpuno uveren, ali ta neka vrsta discipline, dakle, koja nije uvek, naravno, potpuna, da bi mogla da obezbedi da ne bude incidenata sa strane koje bi pravili SNS-ovci, upravo iz razloga, kaže, što bi to se pre svega njima razbilo u glavu. A nema potrebe za tim situaciju. Ali dešava se. Pa kako gledate na to što se dešava? Baš iz perspektiva snage SNS-a. Ne gledam sa simpatijama na bilo koju vrstu nasilja, pogotovo ne na izborima, zato što su izbori, da tako kažem, inače mi, mislim, ne samo mi, ovo što živimo, to nije demokratija, to je neka vrsta, ajde nazovimo je, ne znam ja koji bi bio to pravi izraz, ali u svakom slučaju, dakle, ono što jeste važno, to je da ti izbori budu fair i pošteni, u tom smislu, dakle, ja se zalažem za... Zalažete se, a da li vam ovo nasilje na terenu u kojima, ja insistiram na pitanju... Uvijek će biti, dakle, to vas ne plaši. Uvijek ih je bilo. Da li vas to plaši ili ne u sadašnjoj konstelaciji? Ne plaši me u smislu da bi to moglo da preraste u neko ozbiljnije nasilje koje bi moglo da dovede u pitanje regularnost izbora. Dakle, u tom smislu me ne plaši, ali, kažem, pogotovo što mi se čini, kada bi me plašilo? Plašilo bi me i uvek me plaši kada postoje, znate, ono, stranke, recimo, koje su na vlasti, koje su u opadanju i koje se onda plaši i pokušavaju da na svaki način održe vlast. Dakle, to je ona situacija koja je rizična, kritičnija nego inače, čini mi se da to sada nije situacija i zato se natošao. Gospodine Vukadinović, da vas ne pitam ništa, kažete sami. Ne pitajte me ništa, vrlo me plaši, nema šta me plaši, zapravo to je očigledno i to je zapravo ozbiljno tačka neslaganja između mene i Vladimira. Ja mislim da je to jedna kostka, jedan balon onako koji bi se bacao, sada se mi pričamo o Rusiji i Evropskoj uniji, jer to uvek dobro zvuči, a zapravo ne može mnogo da promenimo mi ni u odnosima tih velikih sila prema nama. Ali samo pre toga da kažem, opasno je ovo, makoliko bi uverljivo takođe što kaže i zavodljivo što kaže vlada, a to je kao mi smo mali, bedni i tako, to je naravno tačno u nekom smislu. Ja sam, nije samo rekao ti više stvari, ne samo da smo mali. To je klasična Nedićevska pozicija i to je klasična pozicija, ja zaista ne znam zašto ova vlada je tako protiv rehabilitacije Milana Nedića. Najbolje što ja mogu da kažem za drugu politiku, ne kažem ja da je to sad počelo sa naprednjacima, ali nekako oni to posebno vole to da potenciraju. Ivica Dačić je uklanjao sliku Milana Nedića iz zgrade vlade i dobar deo ovih mojih, pa vratno i Vladimir i ljudi kojima raspravljam, su jako alergični na Milana Nedića, a politika koju oni vode ili koju podržavaju, u najboljem slučaju, dakle, uz mnogo dobre volje moglo bi se nazove Nedićevskom politikom, koja je imala svoje... Nisam bio fašizam, pa da, fašizam ima različita lica. Nedić nije bio spora zbog toga što je radio ovo i ono, nego zato što je... Dobro, ali retorika, opravdanje je vrlo slično. Ali ne može biti istorijski posmatrano. Pa nikad se istorija ne ponavlja, kao znamo, je li tako, kao tragedija, ili kao farsa, ili kao karikatura. Ali ovo što je sad bitno u domaćem terenu, sad to je stvarno ono što treba reći. Meni ti incidenti koji nisu incidenti, to je manifestacija jedne političke, rekao, ideologije i tehnologije, koje ja se slažem, to je nepotrebno SNS-u. Nepotrebno, ali oni to rade. Oni imali su i moć, znači pravično svu vlast u pokrajini,
još nekoliko meseci, svuda u čitavoj Srbiji, a opet to rade. Dakle, to su oni. To zvati incidentima je pogrešno i zapravo neistinito. Kao što je počelo zatvarati oči na ovim slučajima ne cenzure medijske, nego torture. I ja ne vidim kako može sa bilo kakvom verom prilaziti i čekati ove buduće izbore, čak i da se budu pošteni u smislu prebrajavanja listića, a pitanje je. Čak i da budu pošteni u smislu to da nema nasilja i obračuna i torture po biračkim mestima, i toga ima. Ali sa ovakvim medijima vi već nemate fer i demokratske izbore u minimalnom smislu. I nije tačno, Srbija nije imala. 2004. 2008. i 2012. godine su bili iz različitih razloga izbori koji su bili vrlo blizu nečega što je primerno, što može da bude pohvaljeno i što su sve stranke i svi učesnici u izborima prihvatili njihove rezultate. Ja se plašim da 14. godine nisu bili takvi izbori, plašim se da 16. tako da neće biti takvi izbori. Na kraju krajeva, kada imate slučaj, ja sam to negdje napisao jednom od ovih brojeva vremena, u Novom Sadu opozicijalna stranka zakaže potom 3 godine preuzimanja vlasti SNS-a u gradu i zakaže javnu konferenciju za štampu na trgu tamo kod Miletića u centru grada. Njih će 5-6 sada dođe, reći će kako ovi ništa ne valjaju, kako su oni kad su bili na vlasti bili jako dobri, klasična rutinska politička ili politikanska priča. Ovi organizuju kontramiting, dođe nekoliko desetina ili stotina, to je rulja, znači, sa nekim članima aktualne gradske vlasti u majicama, Aleksandar Vučić, SNS i tako dalje, razjure. Pazite, uredno prijavljen skup policiji, prijavljen skup. Šta je to nego fašizam na delu? To je znači ta vrsta bukaštva, tako je Adolf Hitler rasturao, tako su njihovi falange rasturali opozicijne skupove 1933. godine, kad su uzeli, bude rečeno, takođe održano dvoje vanrednih parlamentarnih izbora. Ali pustimo sad tu asocijaciju sa fašizmom. Imamo, apsolutno. Znači, zaborimo Hitlera. To je vuk, na kraju može zaista se desi fašizam, ne od ove vlasti, nego od neke buduće. A druga stvar, niko ko ima kakvu takvu kontrolu, evo recimo, uzmi ovu našu polemiku i pogledaj recimo ove komentare koji su se desili na moj tekst. Znači, to su takođe botovi, da kažemo, ajde, možda ne lično tvoji, ali ljudi koji su, nisi ih ti usmeravao, ali ljudi koji su našli jednostavno za potrebu da brane po svaku cenu tebe time što nisu ni čitali tekst, nego samo jedan element. Hoću da kažem, dakle, ne može se uvek kontrolisati ono što se jednostavno dešava u javnosti. Treba imati u vidu da je ova vlast koja je, da tako kažemo, zastupa interese ipak nečega što bi se moglo nazvati niži slojevi stanovništva. Ako je Demokratska stranka zastupala pre svega interese srednje klase, ovi zastupaju interese nižeg sloja. I ono što imate... Govorim o nižim slojevima, dakle, ispod onoga što je viša srednja klasa. I ne treba zaboraviti, dakle, da među tim ljudima ima dosta takođe ostrašćenih, onima kojima je jako stalo da se po svaku cenu održi neko vreme gdje su oni na ovaj ili onaj način bitni. To je ono što i predstavlja veliki problem za vas, pogotovo na tom nekom lokalnom, nižem nivou, gde ima ljudi koji jednostavno ni po svom obrazovanju, ni po stručnosti, naprosto nemaju kapacitet da budu, ali im je naravno stalo u svemu tome. Ja vidim u tome, da tako kažem, te probleme i te incidente, ali ja to ne bih ni na koji način povezivo, ni na koji način sa fašizmom. Evo, zaboravi fašizam, ali ovo je jako važno, jer mediji, zapravo javnost srpska o tome ne zna ništa. Ne bude u tome što su čak i ovi iz DS-a, prvo niko neće mnogo nešto prenosi njihova saopštenja, drugo, to već dolazi jedna situacija da oni pomalo kao žute trake, ja nimalo ne sporim njihovu odgovornost za stanje u Srbiji i krivicu za mnogo toga, ali taj položaj u kojoj se nalazi DS poslednje 4 godine, poslednje 3 godine, jeste neka vrsta stigmatizacije koja vrlo mi više na neke, ajde, druge istorijske i geografske prilike i okolnosti. Tad tretman, medijski tretman, ja ne više protiv da neko ko je kriv bude uhapšen, da bude procesuiran, ali medijski tretman te stranke zaista nalikuje na vrstu javnog linča, to moram da kažem. Sad poslednje vreme su izgleda krenulo i sa DSS-om, ali to je druga stvar. Vratio bi se na slučaj Novog Sada. Razmisli, nisi ni znao verovatno da taj slučaj, dok ja nisam ga pomenuo i zavrteo ga. Ljudi moji, to nisu došli sa ulice, to su članovi gradske vlasti, čak i rođaci aktuelnih, mislim, čelnika gradskih.
prijavljen skup, policija je tu stajala, jedva su uspeli da zaštite ovih nekoliko okupljenih. Ako to nije, dakle, evo, neću upotrebiti tu reč strašno, ja se slažem da se fašizam kao etiketa lepi i zloupotrebljava i ofucava te česte upotrebe. Ali to jeste jedan opasno bukaštvo, jedna vrsta ono valjanja nasilja koje jako lako može da se digne na viši stepen. Policija ništa nije uradila, niko nije procesuiran, niko nije, znači, ni krivično, niti prekršajno gonjen i takvi slučaje ima širom Srbije. Evo. Taj medijski linč prema meni upotrebio su iskoristili botovi, slobodno ću reći, botovi, dakle... Da, znam, to je ružno, ja sam uvek s tim, ja sam žrtva toga, ne pominjem kakav sam imao tretman u ovim, ne znam, novinama i nekim drugim medijima, onako i na politici često svašta bude. Tako da, to je ružno, ali nemoj to porediti, ovi ljudi su batine za malo dobili, znači, za svoj uredno prijavljen skup. Gospodine Vukadinović, vi smatrate da će ovi izbori biti pod velikom presijom i da će biti mnogo toga neregularni. I da su već neregularni zbog stanja u medijima, to da uđe u zapisnik, sad čak i da se ne bude ovih, čak i da ne bude ovakvih incidenta kakvi se nadam neće biti, a verujem da će biti. Prvenstveno, dakle, zbog te medijske situacije. I psihoze koja prati, koja proizvodi i tu medijsku situaciju, odnosno tako medijsko stanje, a koja će proizvesti nešto mnogo gore ako vlast počne da se ljulja. Tako na kraju izgleda, svi treba da navijemo da se nas sve prođe što bolje i da Vučića vlast ne bude ugrožena, pa onda verovatno neće biti ni nemilih scena. Izvinjavam se samo, a da li vi sebe doživljavate kao nekoga ko tekstovima i javnim djelovanjem podiže temperaturu u javnosti? To je ovo što je vlada rekao. Ne, ja sam neko ko je tu zviždač, onaj ko ukazuje na to. Dakle, ne, nego samo ukazujem na nešto što drugi ne ukazuju. I zatvaraju oči kao ono, znate, ono, kao ne vidim, ne čujem, tako dalje. A svi su mogli da vide to. Dakle, ne, moji tekstovi su neka vrsta alarma, koji nekada, taj alarm nije prijetan zvuk, on kako rekao, pišti. Ali mislim da im je to funkcija i to je namera. Ja bih želeo stvar bude onako kao vlada što predstavlja. Ne samo to. Dakle, ja lično mislim i logično mi je da naprosto vlast koja ima takvu većinu o kakvoj govoriš, nema nikakvog interesa da prelazi granicu fair izbora. Dakle, ja ne sumnjam da će svaka vlast ići do one granice koja je, da tako kažemo, negde dozvoljena, preko koje se može gledati, jer strani posmatrači koji će biti, unutrašnji posmatrači koji će biti, neće žmuriti, bit će veoma, veoma oprezni kada je reč o tome i ne vidim ni jedan razlog zašto bi neko ko već ima snažnu većinu pravio incidente koji bi doveli u pitanje njegovu poziciju. To je ono što mi logički nije jasno. Da li ovo što vi, izvijam se, da li ipak mislite ovo što govorite, da li to ipak na neki način relativizira i presiju koja je u medijima i presiju koja se osjeća u društvu? Dakle, kada je reč o presiji u medijima, tu bih ja pravio samo razliku između nečega što je javni servis sa jedne strane i svih drugih medija sa druge strane. Dakle, to je zaista nešto. Nismo, dakle, deca, svi mi znamo na koji način se stvari u društvu funkcionišu, na koji način funkcionišu i privatne televizije i tako dalje. I zaista, privatne televizije imaju svoje vlasnike koje određuju kakva će biti medijska politika tih kuća, kakve oni interese imaju, da ne kažem, dilove sa vladom i tako da. Dakle, neki imaju upravo to. Dakle, ja u to ne ulazim, ja ne mogu da tvrdim to zato što naprosto ne znam, ali mogu da tako kažem, da slutim da je to tako. Kao što ima i medija koji imaju dilove sa drugima. Nije, dakle, to sad bitno. Ono što je za mene važno, to je, dakle, kako se ponaša javni servis. I bitno je samo to da javni servis ostane u granicama nečega što je jedan objektivan i fair odnos, dakle, i prema vlasti i prema opoziciji. Dobro, ali nije sve medijska scena javni servis i možda malo izlazimo iz teme ove emisije koju načelno osporavamo da privedemo kraju. Za pitanje za obojicu, ne znam ko će prvi, dakle, ajde, profesore Vojtiću, dakle, šta se na ovim izborima bira i kakva je ta budućnost što čeka Srbiju poslije izbora? Ono što ja vidim i to što mi se čini da je ključ, to je da zapravo ova vlast hoće da učvrsti svoju poziciju, hoće da otprilike pokaže i da kaže svima koji vrše pritisak na nju, Rusima s jedne strane, Amerikancima sa druge strane, Evropljanima također. Politika koju mi vodimo ima podršku najvećeg dela javnosti. Nemojte nas terati da okrećemo leđa Rusiji zato što to jednostavno ne možemo, nećemo, ne želimo, zato što to većina ljudi ne želi. Sa druge strane, Rusima, nemojte nas terati da budemo vaš pijun u vašim
svetskim igrama sa Amerikancima i da budemo nekakav ruski nosač aviona u NATO moru. Mislim da je to jako važno i da je to ključna poruka. I mislim ono što je takođe jako važno, što ljudi ovde često ne razumeju kada je reč o tim i pogotovo o poziciji koju imamo prema Rusima, prema Amerikancima, zašto na kraju krajeva idemo toliko. Imajte u vidu da smo zaista u NATO moru. Neće nas bombardovati sutra Amerikanci ako bismo recimo potpuno njima okrenuli leđe i okrenuli se Rusima. Ali imate okruženje kako imate. Imate, dakle, Hrvatsku, imate Albance, jel? Imate Mađare sa svojim pretenzijama, dakle, sve one koji, i sada možemo da pričamo o Nediću, to je ono što je opasnost za Srbiju i to je ono zbog čega Srbija mora da vodi politiku koju vodi, koja je, dakle, pre svega usmerena ka Evropi i Evropskoj uniji. I to je, mislim, da će biti rezultat ovih izbora. Srbija još jednom bira Evropu? Ja mislim da da. Srbija još jednom bira Vučića, to je smisao, i da ga bira stalno, bez toga da on bira Evropu, nego Vučića, a Vučić šta izabere. To je agenda njegovih glasača i to je ono što ja pušavam celom tekstu o vremenu i ne samo na ovo vremenu na to ukažem. Ne bira se tu neka politika, na kraju kada pogledajte slogan koji je bio i na prošlim izborima i ovaj godin će biti nešto slično. Budućnost u koju verujemo, Aleksandar Vučić, nema tu ni SNS-a, nema tu ni Evrope, ni Rusije, ni bilo čega. Mislim da je agenda ovih izbora i jednim drugom zašto raspisani, kad govorimo o spoljnom političkom aspektu, da je to zapravo ja sam jak i nemojte mi mnogo gledati demokratiju, ljudska prava, medije, ja ću vam isporučiti jednima i drugima sve što treba, ali pustite me da ja suvereno vladam i gospodarim na ovoj teritoriji. A oni se neće mnogo ni buniti, barem u ovoj fazi njihovih odnosa. Ja mislim da oko teme, osnovne teme koja se ovdje okupila, razloga za izbore, mislim da stvarno o tom ne treba više trošiti reći. Jasno je da su oni politikanski i da je glavni motiv održavanje i uvećavanje vlasti Aleksandra Vučića, ne samo u smislu mandata i glasova, već u smislu stalnog, ja sam to nazvao, zanavljanje ili orušavanje legitimiteta kao svaki godinu dve dana, pa da se to tako treba, da to ako može se vodi politika, onda ne bi bili izbori redovni na 4 godine, pogotovo ako nema neke vanredne okolnosti. Ja vam samo za kraj jedno pitanje za Vladimira, jer mislim osnovnu temu smo iscrpili. Za javnost, da li možete zamisliti, vi Aleksandra Vučića, Zamislite Aleksandra Vučića da kao nekom trenutku izgubi popularnost, bez obzira što nije jasno kako se to može za ovakvu kontrolu medija i ne znamo medija, svih struktura i svih sfera života, i kaže dobro, hvala, pokupi svoje pinkle, torbu i vrati se kući, kao što je to radio Vojislav Koštunica, pa kao što je to radio i Boris Tadić, malo uvređeniji, nekad malo rađe, nekad malo manje oduševljeno, da se povuče i živi svoj miran penzionerski život. Da li, evo, vi, vas dvojica, možete zamisliti Aleksandra Vučića tu radi? Da, ja mogu. Ja mislim da je njemu samo važno da nešto ostavi iza sebe, nekakav trag, da se pozna da je on bio premijer određeno vreme i da taj trag ostane. I to Ivici Dačiću bi ostalo da ostavi trag da se danas bio premijer. Verovao se i za Ivicu Dačića sve do, čini mi se, jutros ili pre neko jutro kada je bio gost na Pinku. Evo toliko, dakle, o tome. Jedan vrlo neprijatan intervju, njegov odnos prema novinari. Ali verujte da je to mala maca u odnosu na ono što je ovaj aktualna vlast, odnosno što je Vučić spreman. To je predviđanje neko. Pa nije predviđanje, povijete svaku konferenciju za štampu koja se drži, nije to predviđanje, to je realnost. Dakle, Vukadinović, dakle, ako vas shvatam, smisao ovih izbora jeste da Srbija još jednom izabere Aleksandra Vučića za predsjednika vlade i da on još više učvrsti. I da mu da apsolutno poverenje sa kojim će on raditi šta hoće, moći da pregovara malo sa Istokom, Zapadom, poslovnim partnerima i svim ostalim. Da se pravi ta ravnoteža. Ma nema tu ravnoteža, ima samo jedne apsolutne vlasti koja onda gleda kako će da se odbrani od onih drugih. Zahvaljujem vas, zahvaljujem vam na učestvovanju u ovoj emisiji, dragi gledalci, gledali ste prvu emisiju Zumiranje u novoj sezoni Vremena, a Nedeljnik Vreme možete da kupite svakog četvrtka na svim kioscima. Hvala vam na gledanju i laku noć.